imamo preporuke kriznog štaba za prevenciju i sprečavanje širenja bolesti COVID, tako da svaki glasač koji dođe na izborno mesto može od nas uzeti maske, zaštitne maske i rukavice kako bi sprečili širenje zaraze. Kažete mi, da li se plašite korone sada? Ma ne, ja sam mator za to. Da li se štitite? Da, imam je ovo. Kud sam je zaradio? Plašim se. Kako ste se štitili danas dok ste glasali? Pa maskom, sprejom, tako imam i kući. Isto, sapun, vodu. Jel se plašite korone? Ne, ne. Iskreno, lično za sebe ne, ali za druge mozga, da. I ova korona najviše, to brine taj drugi talas i to sve. Sve je obezbeđeno, mislim, predostrožnosti su već postavljene. Kako smo dobili informaciju, birački odbor ima maske, evo i mi dolazimo sa maskama. Pa plašim se i vidite imamo maske. Ko se ne plaši? Je li bilo sve u redu unutra što se tiče mera zaštite? Sve, sve je okej bilo, sve super je bilo. Sveđeno, ono, jedan po jedan, super je išlo. Preduzeo sam mere zaštite, odbori su preduzeli mere zaštite, onda šta imam tu? Ne, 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 ni najmanje. Ne plašimo se korone. Smatram da je kraj koroni došao.